Ova deponija decenijama je bila problem meštana dva susedna sela kraj Niša, Donje Trnave i Donje Toponice. Odnedavno na njeno mesto je park za koji su zaslužni mladi iz udruženja Kobra. Naš cilj je bio prvenstveno podizanje svesti mladima, a i starijima, odnosno svim meštanima, o lepom, čistom, o zdravom okruženju i u tome smo svakako uspeli. Park se prostire na 20 arija, urađen je prema ideji i projektu dvoje mladih arhitekata, takođe članova ove grupe. Imamo ovde jedan centralni deo sa mobilijarom ovim, ljuškama, klackalicama. I okolo smo znači, predvideli tampon zonu koja će da odvoji ovaj deo gde se nalaze deca od ulice. Park je prvobitno bio namenjen najmlađima, ali ga koriste svi meštani i svi su oduševljeni. Stalno je nešto dimilo, paljevine je bilo uvek. Nismo mogli ni veš da prosremo, a napolju ti za njima sedimo, nema govora. Ovo je super što su uradili. Ovo je bilo strašno ranije. U realizaciju ove akcije uključila su se i komunalna preduzeća iz Niša, koja su pomogla u čišćenju terena i opremanju parka. Evo i malo statistike. Samo kamenje i betona odavde je izbačeno oko 6 kubika, a zemlje oko 20 kubika. A ceo posao na sređivanju parka trajao je 4 meseca. Kobra je udruženje koje postoji od 1996. godine, a od 2007. brinu o očuvanju prirode kroz akcije kojima su animirali i stanovnike svog kraja, od najmlađih do najstarijih. Jedan od dugoročnih planova im je i obnova starog seoskog doma kulture, a koliko im je važna briga o čoveku, pokazali su i krajem februara kada su na obližnjoj deonici autoputa Niš-Beograd zavejanima donosili tople napitke i hranu.